A šta želiš, draga? Molim te, napravite mi tortu. Važi. To nije problem za takvog profesionalca kao ja. Uzet ću okrugli kalup i seći sredinu. Imat ću 3 sloja i svaki treba lepo premazati ukusnim kremom. Prva kora je spremna, mogu preći na drugu. O da, savršeno. Lepo ću sve razmazati. I dodati med. Hej, bako, ja sam ga prvo uzela. Ne može, a meni je potrebnije. Ne zanima me. Nećeš na dobar način? Onda eto ti. Mamice, sklonite to od mene. Upozorila sam te. Dakle, gdje je moja vilica? Treba će mi još. Gotovo. Vreme je da krenem da kuvam. Sipat ću med u centar torte. Lepota. Sad mi treba krema. Ukrasit ću sa njom svoju tortu. A gore ću staviti žele bombone. Sigurna sam da će moja unuka biti uduševljena. Ona voli bombone. Pa, zar je ovo ukusno? Bolje uzeti žvaku. Jo, ne mogu da otvorim teglu. Pokušat ću ovako. Hajde. Ne? Dobro, onda imam testeru. Pazi! Ostani, draga. Sad će baka sve otvoriti. Eto, vidiš? Hvala, bako. Ti si super. Ja mislim da je žvaka mnogo ukusnija od meda. Još i sa ukusom jagode. Ne mogu da odolim, moram da probam malo. Gledajte, sad će biti balončić. Op. A s polja ću ukrasiti svoju tortu uz pomoć trake Huba Buba. O da, izgleda odlično. A gore ću da stavim logotip. Odlično, svaka mi čast. Slažem se, umjesto meda bolje uzeti nešto drugo. Ja biram sirup Skittles. Znam da ga sva deca jako vole. A od slatkiša ću napraviti šareni ukras i ukrasiti tortu okolo. Kako vam se sviđa moja etiketa? Usput, jestive. Ja sam završila. Prijatno. Koliko torta! Tako sam gladna. Ovdje piše Skittles. Cool! Kakvo ukusno punjenje. Ovo je fantastično. Čak ću i prste da poližem. Ova torta izgleda da je od bake. Prepoznajem njene žele bombone. Zanimljiv fil. Je li to med? Cool! Da, sviđa mi se ova torta. Sada moram da zagrizem žele. Sjajno! Sad ću probati treću tortu. Wow! Je li to žvaka unutra? Pogledajte, sad ću da naduvam balon. To je zabavno! Pobedila je sestra. Ja, stvarno? Hvala! Svaka čast! Šta sada? Čekamo novi zadatak. Molim te, napravite mi kućicu od medenjaka. Šta? Kuća od medenjaka? Kako se to radi? Vrlo rado. Baka ih jednostavno obožava. Mogu ja to? Imam specijalno oružje za to. To je najoštriji nož na svetu. Sa njim ću brzo iseći savršeni oblik kuće. Stavljam sve detalje na pleh i šaljem to u rernu. Bako, šta je to kod vas? Jao, jedva sam donela. Skupila sam najsvežije povrće iz svoje bašte. Sama sam ih uzgajala. Slatko ni zdravo, a mnogo bolje je napraviti kuću od povrća. Treba će mi sir i specijalna kašika da bih ga stavila na tanjir. A
Zatim, to sve treba razmazati. Odlično. Sada mogu staviti šargarepu i krastavac. Sve detalje fiksiram sirom. Izgleda veoma lepo i čvrsto. I naravno treba brokoli. Divno. Što bih se mučila kada mogu uzeti gotovi keks. Njega ne treba ni seći, ni peći, samo umočiti u nutelu i staviti na tanjir. Još krov. Drži se? Da, odlično. A ukrasit ću kuću marshmallowom. To? Zaboravila sam da ga ispečem. Oho, kakav moćan brener. Moram biti oprezna. O ne, šta sam uradila? Izgleda da sam preterala. Jao, kakav užas. Šef neće dozvoliti da u kuhinji bude vatra. Vatrogasno vozilo već ide. Poslaću vam šlag kao pomoć. Hajde, požuri. Kakav užas, šta da radim? Je li to šlag? Nadam se da će mi pomoći. Hvala, šefe. Jao, bože moj, prepala sam se. Kod šefa je sve uvek pod kontrolom. Dakle, vreme je da stavim svoju kuću na stalak. I premažem je kremom. Pogledajte kakva lepota. Nedostaju samo bombone ili zalice. Bravo meni. Posljednji dodir. Gotovo. Sestro, završili smo. Oho, ne mogu da verujem. Wow! Ovo šta je? Jao, izgleda da je tu preživeo samo meda. Pa dobro, njega ću pasti. Ne, to ne valja. Baka je napravila kuću od povrća. To je zanimljivo. Ali nisam oduševljena, ne volim povrće. A ova kuća izgleda ekstra. Jedva čekam da je probam. Uzet ću prvo vrata. Ukusno. Uzet ću još i lizalicu. Super. Ovo je najukusnija kuća od svih. Pobeđuje šef. Čestitam. Jeste čuli? Ja sam najbolja. O da. A šta je tamo, draga? Još malo, gotovo. Želim hamburger. To je previše jednostavno za mene. Opet brza hrana? To nije zdravo. Super, došla si na pravo mjesto. Za ovakve slučajeve imam kutiju odličnih krofna. Mogu ih koristiti umjesto lepinja i ne moram ništa da spremam. Samo ću ih preseći na pola i staviti čokoladu unutra. Eto, nije ravno. Nema veze, sad ću to popraviti. Savršeno. Gore stavljam kisele gumene bombone i prelivam to sve čokoladnim sirupom. Divno. Jao, to je šećerna bomba. Ja ću spremati klasični hamburgeri. Uzet ću 3 kiflice različitih boja i seći ih na delove. Zatim ću napraviti pljeskavicu od mesa i ispržiti je. Tako je. Savršen oblik. To je to. Pljeskavica je spremna. Mogu je staviti na lepinju. Dalje ide paradajz. A zatim nežan sir direktno iz Francuske. Zatim malo paradajz sosa i divni hamburgeri su spremni. Svaka mi čast. A kako ti se sviđa moja lepinja, šefe? Baš je slatka. Hvala, i ja tako mislim. Unutra ću staviti svežu hrskavu salatu i pljeskavicu u obliku srca. Hrana mora da se sprema s ljubavlju. Krastavci, paradajz i drugi deo lepinja. Jao, Mila, dosta je. Da, upravo si. To je to. Kakva lepota. Ovaj hamburger izgleda fantastično. U stvari, izbliza ni nešto. Ne. Neću slatki hamburger.
Jelo je ekstra. To je bilo genijalno spremiti 3 hamburgera. O, divno, baš mi se sviđa. Idemo dalje. O, kako slatko. Sigurna sam da je to baka pravila. Wow, i ukus je ekstra. Svaka čast. Baka je pobedila, čestitam. Ja? Bože, hvala puno, dete. Za baku je to najbolji kompliment. A ja imam drugu ideju. Meni će trebati lepak. Stavit ću par kapi na kuću. Odlično. Lepak mogu da sklonim. A sada uzimam rubin. O, da, to izgleda odlično. Zalepit ću na kuću. Wow, sad imam rubinska srca po celoj kući. Prelepo. A meni su potrebni mehurići od sapunice. Baš su lepi. Ali bit će još lepši ako dodam malo dijamanata. Tako je, pogledajte. To su dijamantski mehurići. Izgledaju jako dobro. Wow, oduševljena sam. A, šta se dešava? Hoću li sada propasti pod zemlju? Je li to zemljotres? Gde leti travnjak? Treba će mi taj travnjak. Odlično će izgledati na mom krovu. Eto, ja sam rekla. Ali to još nije sve. Sad ću dočarati lepe oblake. O, da. Hoću da padne kiša. Eto, sad na mom krovu rastu prelepo cveće i lijane. Ispalo je cool. Nisam sigurna, ja imam bolju ideju. Treba će mi konfete za ispaljivanje. U stvari, znate, to je premalo za mene. Treba mi nešto veće. Da, odlično, ta druga stvar. I bam! O, kako je moćno! Kelly, hvataj me! Juj! Zapravo to je bolelo. Izvinjavam se. Wow! Pogledajte, moj krov izgleda sjajno. Zadovoljna sam. Sva sam u prašini. Dobro, a šta ja da radim? O, smislila sam. Da, klovne, čao. Da li mogu da uzmem od tebe par šarenih balona? Naravno, ali prvo plati. Uzimaj rubine i daj mi balone. O, ne, šta se dešava? Odlećem. Ajoj! Šta da radim? U pomoć! Hitno mi treba rubin. Moram probušiti baloni. I još jedan. I još. Da, odlično. Počinjem da se spuštam. Super. Da, odlično sam sletela. O, pošto sam na krovu, to je odlična prilika da zalepim na krov par balona. Gledajte, ispalo je slatko. Ja sam tako lepa. Moje ogledalo. Jao, Kelly. Zbog tebe mi se razbilo ogledalo. Šta si uradila? Marš odavde. Dobro, smislila sam nešto. Bacit ću krhotine i dobiti jedan veliki dijamant. Wow, baš je lep. A ja sam odlučila da moje kući treba ukras u obliku avokada. O, tako slatko. Okačit ću ga na vrata. O, i meni je došla ideja. Napravit ću uzorak vatre kod sebe na vratima. Da, izgleda cool. A sada mogu da ukrasim kuću unutra. To će biti još zabavnije. Wow, kućica Chloe izgleda tako lepo. Lepe detalje od dijamanata daju dodatni sjaj. A kućica Kelly izgleda tako romantično. A kućica Shelley liči na pravu šumu. Tako sveže i mirno. Unutra je tako prazno. Da, prvo treba srediti pod. Neka to bude travnjak sa pećurkama. Super. A šta dalje? Ova traka mi je dala dobru ideju. Pogledajte, to je divno, jel da? Super, zadovoljna sam. A tu će biti neonska tablica. Da, cool. A tu ću staviti stočić od smaragda. Nije loše, ali potrebno mi je više svetla. Ne, ova boja ne odgovara. Ova će biti savršena. Stavit ću lampu na sto, a pored ću staviti puno smaragda. O, lepota. Pitam se, a šta je kod Chloe? Došla mi ideja. Uzet ću sprej
sprej sa srebrnom bojom i ofarbat ću pod. Wow, pogledajte kako lepo sjaji. A zatim će mi trebati stolica. Wow, odlično! A na prozor ću okačiti lepe zavese. Divno, moja soba izgleda prelepo. Ali ne planiram da se zaustavim. Ovdje neka bude sto, on će biti u obliku dijamanta. A na zid ću staviti moje lepe slike. O, ja sam prava lepotica. Baš mi se sviđa. O, za malo da zaboravim. To su moje omiljene bombone u obliku dijamanta. Stavit ću ih na sto. Prelepo, obožavam ih. I sad ću dočarati par ukrasa na zid. O, da, sve je gotovo. Sad je moja soba savršena. Prezadovoljna sam. A mogu nastaviti da uživam u bombonama. Dakle, a šta ja da napravim? Tačno. Dočarat ću lavu na podu. Wow, izgleda super. A sad ću izvaditi vodeni pištolj. Napunit ću ga rubinama. Divno. A sad ću upucati zid. Odlično, svaka mi čast. Pogledajte. Napravila sam srce od rubina. Ali to još nije sve. U centar ću okačiti sliku od rubina. To sam i ja, jel me prepoznajete? Zidove ću ukrasiti rubinskim poljupcima. O, divno. A sedeću na mekoj vreći za sedenje. I potreban mi je još stočić. Na njega ću staviti neonsku lampicu. Ali ni to nije sve. Treba će mi još frižider sa pićima. O, ja obožavam hladnu kolu. Kako osvežavajuće. I moja soba je prelepa. Super. Devojke, zdravo? Jao, kakva vrućina. O, ideja. Treba srediti dvorište. Ovdje će biti ribnjak. O, kako hladna voda, baš prija. Eto, sad mi nikakva vrućina nije strašna. Uvek mogu da se osvežim. Opa, stigla je moja pošiljka. Je li to vaše? Izvolite. Čekajte, to je teško. U pomoć. Šta da uzmem? Da, možete sami da uradite sve. Naravno da mogu, ali morate da platite. Dobro, mislim da će tog biti dovoljno. Jesu to pravi rubini? Cool. Dobro, počinjem da radim. Ovdje ću staviti suncobran, a tu ležaljku. Kako vam se čini? Da, sve super, hvala. Izvinjavam se, da li možete i meni da pomognete sa ljuljaškom? Ja žurim. Molim vas. Dobro, hajde, ali vi morate da platite. Jesu to pravi dijamanti? Cool. Dobro, počinjem da radim. Eto, završio sam. Hvala puno, možete da idete? A sad ću dočarati nešto. Želim da napravim mekani jastuk. Eto, uspelo je. I uzet ću koktel. To je to, sada mogu da se odmorim. Divno. Devojke, napravile smo tako lepe kuće, jel da? Šta da izaberem? O, tačno. Želim tortu. Spremite mi najlepšu tortu na svetu. Nema problema. Deni, šta si smislila? Došla mi je genijalna ideja. Treba mi aparat sa žvakama. Kako ukusno. Super. Ideja. Stavit ću svu žvaku u blender. A sada treba sve promešati. Uključujem i čekam. Da, tako je mnogo bolje. Sada stavljam u kalup testo od žvaka. Odlično. Tako sam napravio najlepšu koru. Svaka mi čast. A sad ću dodati malo vatre. Šefe, bako, ne brinite. Ja znam šta radim. Eto, istopio sam žvaku. Sada vadim sredinu od kore i sipam tečnu žvaku unutra. Odlično.
A sad ću pokriti sve roze marcipanom. I na kraju zalepiti etiketu Huba Buba. Bako vidi. O, bravo, dragi. Hoćeš jagodu? Ponosna sam na tebe. Dobro, a ja ću staviti jagode u pitu, a zatim sipati sok od višnje. Odlično. Izgleda jako privlačno. A sad ću iseći srca od testa. O, kako slatko. I pokrit ću pitu. O, divno. Stavljam srca i to je to. A mogu to nositi u rernu. O, kako brza baka. Dobro, vreme je da sastavim tortu. Moja torta će biti šarena sa filom od vanile. Da, sve kore će biti šarene. Pogledajte kako to lepo izgleda. A sad ću odseći sve suvišno. Da, tako je. Super, završio sam. A sada vadim motornu testeru da bih isekao sredinu. O ne, šefe, zaustavite se. Plašim se. Ne čujem te, testera preglasno radi. Gotovo. Vadim sredinu sad. A zatim će mi trebati moj aparat sa Skittles bombonama. Sipam svaku boju za redom u tortu. Još malo i gotovo. Pokrivam sve marcipanom. Ali to još nije sve. Sad ću iseći dekor. Prvo ga treba malo ugrejati. Koristit ću fen, a zatim vatru. Da, obožavam. Gotovo. Pogledajte kakva lepota. Stavljam na tortu i to je to. Moja pita je također spremna. Tako lepo miriše. Čarobno. Jess, probaj. Wow, super. Počet ću od ove pite. Wow, sa jagodama je. Super. A sad ću probati ovu tortu. Tako je velika i lepa. Šta je to unutra? Wow, šarene kore. Neverovatno. Jao, a to su Skittles bombone. Obožavam ih. Oduševljena sam. Opa, kakva je to lepota. Sad ću probati. Wow, kako curi punjenje. Ekstra. Predobro. Pa to je žvaka. Ekstra. Težak izbor, ali pobedio je brat. Čestitam. Da, pobeda je moja. O, kako dobra igrica. Tako je zabavna. Hoćete i vi da je probate? Zove se Multidosort. Možete instalirati u Google Playu ili App Storeu. Instaliraj je i igraj se zajedno sa nama. A sad mi se jede. Tačno, špagete. Naravno, to je lako. Ja već imam savršenu pastu. Male i šarena. Jess će biti oduševljena. Voda je provrila. Ostalo je sad čekati još 5 minuta. Šta? Gotove špagete? Očekivala sam više od vas, šefe. Ja ću sama spremiti špagete. Treba promešati u flaši sve sastojke, brašno, mleko i jaja. Savršeno. Sad ću iscediti ovo testo na tiganj u obliku makarona. Gotovo. Bako, za malo me niste pogodili flašom. To nisam bila ja. Dakle, izmrvila sam orasi. Tako je. Dodat ću ih na pastu, zatim sipati med i to je to. O, Deni, dragi, šta radiš? Možda ti treba pomoć? Daj mi to. Ja imam odličan lifehack. Eto. Gotovo. Još nisi vidio kako tegle otvaram.
O, hvala bako, najbolja si. Dakle, treba mi mančmelu. Liči na špagete. Ukrasit ću ih želemedama i preliti sirupom od jagoda. To je to. I ja sam završila. Sirup je super. A nije loše, Deni. A šta šef radi? Ja trljam čašu. Mora da sjaj. Sad stavljam pastu u čašu. Pokrivam tanjirom i okrećem. Odlično. A sad ću narendati sir parmezan. Sira ne može biti previše. To je to. Može se jesti. Wow, koliko ukusne hrane. Želim da počnem od ove paste. Izgleda čudno. Dižem čašu. Wow, to je baš originalno. Dobro, vreme je da probam. Sviđa mi se. A sada hoću da probam ovu pastu sa žele bombonama. Izgleda zanimljivo. Pa to je marshmallow. Ekstra. A sviđa mi se. Poslednja pasta. Izgleda lepo. Wow. To je preukusno. A bakina pasta je sigurno pobedila. Čestitam. O, Jess, a volim te, draga. Šta sad da vam smislim? Tačno! Hoću koktel. Dajte da razmislim. O, ideja. A baka će spremiti najbolji koktel. Evo moje lubenice. Sama sam je uzgajala. Treba mi samo pola. Deni, pridrži. Lubenica, pa dobro. Sad ću umutiti unutrašnjost lubenice blenderom. Tako je. Zatim stavljam voće, borovnicu i maline. Dodajem led, ubacujem slamčice i to je to. Hvala, šefe. To je utešan aplauz. Moj koktel će biti najbolji. Dakle, stavljam u blender sladoled, mleko i marshmallow. A sada mešam sve to. Tako je. Sipam u lepu čašu, a čašu ukrašavam tečnim marshmallowom. Zatim lepim šećernu vunu, ubacujem slamke i roze krofnu. Također ću dodati malo fila. Marshmallow. Još malo fila. Još marshmallova. Uglavnom, slatkiša ne može biti previše, a to mi ne treba. Opa, super, to je baš ono što mi treba. Koristit ću to kao kalup. Pogledajte. Ovako. Zar to nije genijalno? A unutra ću sipati fantu. Obožavam je. Ubacujem slatku slamku i gotovo. Jess, probaj. Wow, kokteli! Sve izgleda super. Počet ću od ove velike šarene čaše. To je moja omiljena fanta. Šta? Čak i slamka je jestiva? Neverovatno. Šta sad da probam? O, koktel od lubenice. Probat ću ga. O, predobro. Svaki gutlje je prelep. Svidelo mi se. I vreme je za poslednji koktel. Tako veliki. Wow, od jagode. A sad ću probati slatkiše. Ekstra. Obožavam sve to. Šef je sigurno pobedio. Svaka čast. Jess, ma daj, to je bilo lako. Ovo su moje omiljene igračke, balerine Kapućina i krokodilo Bombardiro. A da li smo već počeli za to? Onda mi je već došla ideja. Davide, hvataj! Napravi tortu u obliku ove igračke. Daj mi da razmislim. Rešeno. Znam šta će mi pomoći. Izvadit ću mog pomoćnika. Ovaj robot je specijalno stvoren da pravi tortu. Hajde, počni. On će sastaviti idealnu tortu za nekoliko minuta. Ja moram samo da stavljam kore. A kad je torta gotova, onda treba odseći sve suvišno. Da, odlično mi ide. Sada druga kora i opet fil.
A sada treća kora. A sve suvišno ću odseći uz pomoć rukavice Gvozdenog čoveka. To uopšte nije teško. Čak i zabavno. Ova stvar mi smeta. Davide, kakvu to imaš tehnologiju? Robote, daj krem. Gdje je moj robot? Bio ovdje. Gdje ste ga stavili? Bako, šefe! Ne mogu da priznam da sam ga bacio sa stola. Šta da radim? Aha, sve mi jasno, dobro. Prekriću svoju tortu zelenim marcipanom. Tako će biti još lakše. Gotovo. A sad ću dodati jestive detalje. Eto, ispala je prava glava krokodila. Izgleda fantastično. Ličina pravo, plašim se. Ma daj, bako. Dalje uzimam čokoladu. Nju treba otopiti. Niste valjda mislili da ću se ovdje zaustaviti? Napravio sam samo pola. A sada moram napraviti avion. Istopit ću čokoladu fenom. Tako je. A sad ću je sipati u Lego kocke. Eto, dobio sam čokoladne Lego delove. Od njih će mi biti lakše da sastavim avion. Uspeo sam. A šta ja da uradim, Jess, za tebe? Da li si već smislila? Naravno, Bako, hvataj balerinu kapućino. Šta? Koga? Kakva slatka lutkica. Dobro, sa ovim ću se izboriti. Dakle, sastavljam tortu. Unutra će biti fil od kafe. Da, tako je. Hoću da napravim glavu. Tako je. Stavljam koru, opet fil. Divno. I opet koru. A preko ću staviti beli marcipan. Da. Ispalo je odlično. A sad je važno pravilno udariti po stolu. Uspelo je. Niko se nije uplašio. Sad ću sačekati da se torta vrati. Savršeno. Liči na pravu šolju kafe. Dodat ću detalje. Zatim ću odozgo preliti karamel sirup. Kako lijepo. Sviđa mi se. A belom čokoladom ću nacrtati prelep crtež. Kao da je to zaista šolja kapućina. Ispalo je slatko. A šta to leti prema meni? Liči na ajkulu sa patikama. Okej, bit će urađeno. Kore će biti plave, a krem beo. Naravno, prvo treba sastaviti tortu. Nekoliko kora, fil i to je to. Odseći ću sve suvišno i formirati ajkulu. Da, ja sam pravi majstor. Pratit ću savjet svojih kolega i prekriću i ja tortu marcipanom. Zatim ću dodati perae. A nakon toga ću sve obojiti. Divno. Stavljam ajkulu na patike i gotovo. Da li ste sve uradili? Wow! Super! Svaka vam čast! A onda brzo dođite kod mene na degustaciju. Ovo je najbolji dan u mom životu. Počet ću sa krokodilom. Probat ću Lego. Pa to je čokolada, super! A sad ću odseći komadić krokodila. Wow! Unutra je zeleno. Probat ću. Oduševljena sam. Ovo je jako ukusno. Mnogo mi se sviđa. Like. Zaista, nemate nikakve šanse. Čekaj, neka proba moju tortu. Naravno, ovo je balerina kapućina. Sad ću odseći parče. Da vidimo. Wow! Kako je lepo unutra. Probat ću. Oho! To je mnogo ukusno. Ne mogu se zaustaviti da jedem. Bako, ti si najbolja. A šta je ovdje? Kako slatko. Čak mi je žao da je jedem, ali moram. Dobro, hajde da probamo tvoju glavu, ajkulo.
Jao! Zanimljivo! Sviđa mi se! Znate šta? Odlučila sam! Pobeđuje Baka! A što je sa šefom? Ne, pobeda mora biti moja. Šefe, ne brinite toliko, sve će biti u redu. O, znam šta hoću! Spremite mi picu! Naravno, to će biti lako. Prvo mi treba jedno jaje. Evo ga. Razbit ću ga u činiju. A zatim još 5 komada. Zatim ću dodati malo brašna, mleka i promešati sve to. Što bolje. Eto, ispalo je testo. Njega treba nežno razvući oklagijom. Ja sam majstor u tome. I ja sam uspjela da umestim testo. Sigurna sam da nije ništa gore. Dakle, stiskam krajeve da dobijem ivice. A sada treba ispeći testo. Zato ću odgristi malo crvene paprike. O, sad će sve da gori. Ojoj, kako vruće. Oho, Bako, kakve ti imaš metode? Surove? A bitno je da je se moje testo ispeklo i nisam morala da koristim rernu. A sad ću napraviti sos. Dakle, treba pomešati krastavac, brokoli i salatu. Uključujem i čekam. Eto, moj sos je već gotov, baš brzo. Kako sveže miriše. Razmazat ću ga po testu. Tako je, pažljivo. Za punjenje ću koristiti povrće, luk, papriku, kukuruz, paradajz i bosiljak. Spremao sam testo. Ja sam čak i napravio poseban oblik od testa za sos. Da, ja čak i to umem. Nemojte se čuditi. Dakle, prvo sos. Unutra ću sipati kečap. I po celoj osnovi također mora biti kečap. Dalje ću posuti sve sirom, staviti peperoni i papriku i masline. I treba opet sve podgrijati brenerom da bi se sir istopio. O da. I ja sam nešto smislio. Ja ću imati slatku picu. Tako Jess sigurno nije jela. Umjesto sosa ću koristiti Nutellu. A kao punjenje ću staviti čokoladu, Maltesers i M&M's bombone. Spremno. Neka Jess proba. Wow, ispunili ste zadatak tako brzo. Od čega da počnem? Sve tako lepo miriše. Dobro, probat ću prvo klasičnu picu. Ne sa kobasicom. I ovdje čak i sos ima. Probat ću sve zajedno. Wow, jako ukusno. Čekajte. Šta je ovo tako odvratno? Shvatila sam da su masline, mrzim ih. Ne sviđa mi se ova pizza. Šta je ovdje? Pizza od povrća? Okej, probat ću je. Izgleda čudno. Jao, ukus je još gori. Hitno moram da pojedem nešto lepo posle ovog. Šta? Slatka pizza? Odlična ideja, Davide. Tvoja verzija pice pobeđuje. Čestitam! Tako sam dugo čekao ovo. Vi ste luzeri. Smislila sam. Napravite mi koktel. Tako sam žedna. Naravno, stavit ću u čašu raznobojne džus kuglice. Da, tako je. Izglede super. Zatim uzimam sirup od jagoda. Treba ga sipati u mleko. Da, ovako. Sad ću imati mleko sa ukusom jagoda. Divno. A sad je vreme da promučkam sve to. Mučkam. Još malo. Gotovo. Umorio sam se. I sipat ću mleko u čašu. Odlično. Ostalo ukrasiti sve šlagom. Pokrit ću poklopcem i ubaciti slamku. Hoću da probam. Stani, gde ćeš? Ne smeš. Ja ću napraviti za moj Jess koktel od povrća i iscedit ću sok od krastavca. Super! A ukrasit ću sve brokolijem,
O, ispalo je baš onako kako sam htjela. Ajoj, opet vaše povrće. Ja ću koristiti voće i bobice. To je mnogo ukusnije i također korisno. Dakle, koktel je gotov. Ostalo je da se preli u čašu. Ali prvo ću staviti jednu kašiku čija i tek onda sipati koktel. Eto. Draga Jess, možeš probati. Oho, uspjeli ste, ha? A što je ovo? Brokoli? O ne, to je loš znak. Okej, probat ću. O, ju! A ništa gore nisam pila? Ne. Dobro, a šta je ovdje? O, ovo liči na nešto ukusno. Sad ću probati. Ha, sviđa mi se. A šta je ovdje? Koktel sa džus kublicama. To odobravam. Super! A meni se jako sviđa takav koktel. Danny nije pobedio? Pobedio! Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? O, bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj. Cilj je pronađen, pucam. To? Ne! To je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto osmislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni na tortu. To je baš teško. Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Malo da vas pržela serom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, jo, ne pomerajte se, lutka se okrenula. Cilj je pronađen, pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Jo, znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju i ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno, baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? Oblaci su tako crni.
Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate, hajde. O, predivno! Znam šta da radim. Prvo treba ispržiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Bako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrcnuli ste se, sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super. Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ha, ukusno. Dakle, uzimam nutelu, zatim oreo, posle čokolada i jagode i prelivam sve nutelom. Dodat ću još bombone New York i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. A šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? Burgeri pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobede moje. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kurt, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakovanje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promiješati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li je ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća, krastavce, paradajz, a sada sve mešam. Nešto nije u redu sa mojim blenderom. To ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. Blender želi da pobegne od vas. Držite to. A gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. Ispalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljokice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde, sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. Zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe.
Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. O, kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobedemo, eto! Hajde da počnemo od nečeg zaista ukusnog. Neka to bude koktel. Sad ću spremiti za Kate takav koktel da će se onesvestiti. Moram da nađem recept u staroj knjizi. Dobro, što svaki dan nosim to sve sa sobom. Prvi sastojak su crvi. Posle ću dodati u koktel bubašvabe. I naravno nam treba zelena sluz. Da, stavit ću što više. Ali to nije sve. Obavezno treba dodati celu ribu. A da koščice ne bi smetali, samo ću izvaditi kostur. Dalje sve to treba dobro promešati. To je odvratno. A šta ja da smislim? Tačno. Samo ću spojiti zajedno sve omiljene sokove Kate. Sprite, Fanta i kola. Šta može biti bolje? Sve otvaramo. I mešamo. Odlično. Svaka mi čast. Ne mogu da odolim, moram probati sve. Jao, izvinite. Ali ovo je još jedan dokaz da su ovi kokteli jako ukusni. Vi nemate pojma da spremate koktele. Koktel treba biti mlečni. Mleko treba pomešati sa sladoledom i nakon toga obojiti koktel u različite boje. Da, dobit ćemo pravu dugu. To je to, nekoliko minuta i koktel je skoro gotov. Ostalo je samo da ga ukrasim šlagom i pravom dugom. Baš se lako pravi. Siguran sam da će izgledati super na ovim koktelima. To je to. Kate, možeš probati. Oho, koliko različitih koktela. Probat ću prvo nešto izgleda najobičnije. A mislim da će mi se svidjeti Betin koktel. Baš je lep. Kao da pijem sve omiljene gazirane sokove odjednom. I podrigivanje je isto. Da vidimo šta mi je Sreda spremila. Šta se dešava? Šta je sa mnom? Kakav čudan efekat. A ukus koktela je odvratan. Ostaje samo da probam šta je šef spremio za mene. Njegov koktel izgleda predobro. To je neverovatno. Ideja sa dugom je genijalna. Svaka čast. O, hvala Kate. Znao sam da ću pobediti. Sada želim da svako od vas spremi hamburger za mene. Šta može biti lakše? Moram početi da pržim pljeskavicu. Ovdje je bitno ne preterati. Odlično mi ide. O, Sreda, šta će ti, Brenner? Ja imam svoj način prženja. A zašto tako komplikujete stvari? Postoji toster. Ovako, odlično. Treba samo sačekati. Oho, šef već seče povrće. Naravno, jer želim da moj hamburger bude sočan i zdrav. Tako da ću dodati što više povrća. To je to. Sad mogu sastaviti hamburger. Prvo sipam sos na lepinju, zatim stavljam pljeskavicu, onda ide povrće i na kraju još jedna lepinja. Ali to još nije sve. Dodat ću još sirni sos. Tako će hamburger biti mnogo ukusniji. Bravo! Ne razumem šta vas divi toliko. To je najobičniji hamburger.
Ja ću, za razliku od vas, napraviti nešto mnogo originalno. Recept je skoro isti, samo što će moj hamburger izgledati kao veliki crni pauk. Jeste ikad vidjeli takav hamburger? Wow! O, šta to smrdi? A, to je moja pljeskavica! Moram je uhvatiti. Jau! Kako sad da spremam hamburger? Ma, nema veze. Mislim da će povrće i sir popraviti situaciju. Seći povrće je previše dosadno. Mogu i ovako. To je to. Sad ću dodati sir. I još jedan hleb. Odlično. Čekajte. Treba učiniti lepinje okruglim. Uradit ću to zubima. Ovako. Prijetno. Ne znam odakle da počnem. Sreda, opet si spremila nešto strašno. Jo, Betty, ali od tebe nisam očekivala tako strašnu pljeskavicu. A ne, neću jesti taj užas. A sredinog pauka ću ostaviti za kraj. Šefe, probat ću prvo tvoj hamburger. Nije loš, ali iskreno ništa posebno. Očekivala sam više od kuvara. Sad je pauk na redu. Oho, nisam znala da je živ. Stani, nećeš pobeći od mene? Sad ću te pojesti. Sreda, iznenađena sam, ali napravila si mnogo ukusan hamburger. Čestitam, pobedila si. To. Ovaj put spremite za mene. I tu. A nadam se da ćete uspjeti. Pokušat ću, stvar. Treba će mi tvoja pomoć. Napravi testo. Dobro, hajde sad zajedno da ga razvaljamo oklagijom. Pomozi mi. A sad je vreme iseći testo. Stvar, ponovo mi je potrebna tvoja pomoć. A lezi. Da, ovo već izgleda mnogo dobro. A vreme je da napumpamo ove ruke ukusnim sirupom od jagoda, koji veoma liči na krv. Kakva noćna mora, ne bih to pojeo ni da mi plate. Zašto? To su samo jestive ruke. Čak i izglede ukusno. Dobro, a vreme je da odnesem svoju pitu u rernu. Posle ćemo vidjeti šta će Kate reći. Ja ću koristiti klasični recept za pitu. Početak je isti kao kad pravimo mlečni koktel. Treba obojiti sladoled i sve to dobro promešati. I naravno dodat ću više boja. Dobijenu masu treba otopiti da ne bude tako gusta. Jer ću dalje mazati to na kore. Svaki obojeni sloj se stavlja jedan po jedan, ovako. I na kraju treba dodati malo šlaga i šarene konfete. Pita sa šarenim sladoledom je spremna. Moja domaća torta je skoro spremna. Ostalo je samo da napravim nokte od oraha. Aha, u ovoj knjizi piše recept za pitu. A valjda nije teško. Sad ću probati. Prvo treba napraviti testo. Za to su potrebni brašno, jaja i šećer. Piše da treba to sve umutiti mikserom. Ali što bih kad imam ruke? Ovako. Gotovo. Da vidimo šta ide dalje. Aha, u knjizi piše da sad ide džem. Jao, miris je divan. Strašna ruka bez tela, šta ti treba? Skloni se od moje knjige, ne vidim recept zbog tebe. A, da, sad treba staviti pitu u rernu.
Ja mogu zamisliti kako će lepo ispasti. Sigurno ću pobediti. Jao, čekajte, kakav je to miris? Kod komšije nešto je zgorelo. Dobro, što sam se vratila? Inače bih propustila zabavu. Evo mog kolača, dala sam sve od sebe. Betty, verujem da si se trudila, ali ne planiram da jedem ugalj. Ali ovu prelepu pitu od šefa ću vrlo rado pojesti. O, unutra izgleda još bolje. Kako je hladna, obožavam sladoled. Da, dopala mi se ova pita. A sreda je opet smislila nešto čudno. Nadam se da je to barem jestivo. Prelepo je. Ovo liči na pitu iz McDonald'sa. Sreda, ti si pobedila u ovoj rundi. Jer sam najbolja. To je istina.